U našoj zemlji danas živi veliki broj bogataša. Po broju šljiva i bogataša, mi kao da se ne nalazimo na Balkanu, nego u Kaliforniji, s tim što u proizvodnji šljiva polako gubimo korak. Po bogatašima smo prvi među siromašnim zemljama. Kada bi kod nas živeli samo bogataši, naš siromašni jug bio bi bogati sever. Dok siromašni znaju šta nemaju, naši bogataši ne znaju šta imaju. Nekada smo se borili protiv bogataša. Kada nismo uspeli da ih pobedimo, pridružili smo im se. Naravno, oni su birali društvo, pa nas nisu primili sve u svoje redove. Nekada se govorilo da proletar nema svoju domovinu, jer mu je svuda podjednako loše. Danas se kaže da bogataš nema svoju domovinu, jer mu je svuda podjednako dobro. Zato zaista čudi tolika povika na naše bogataše. Pa nama naši bogataši ne zadaju nikakve brige. Oni ne traže socijalnu pomoć. Naši bogataši ne zahtevaju stanove. Svako ko je iole bogat ne moli za posao, jer je već dugo u biznisu. Naši bogataši se ne žale na cene. Njima ne smeta inflacija. Među našim bogatašima teško je naići na nezadovoljne. Oni se uvek slažu sa svojim zaključcima, intencijama, programima, stavovima, rezolucijama i ostalim našim duhovnim vrednostima. Naši bogataši su danas najlojalniji građani, ne samo u smislu telesne, nego i svih ostalih težina. Zato je svako diranje u naše bogataše jedna kontrarevolucionarna delatnost. Onaj ko u njih dira, dira u naše najveće bogatstvo. Nama kao da nije dovoljno što su nezadovoljni siromašni, pa sad hoćemo da budu nezadovoljni i bogataši. Najzad smo postigli jednakost među siromašnima, pa sad samo među bogatašima postoje socijalne razlike.